Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što možete da vidite, mi smo ovdje gledamo jednu napuštenu bazu koja je navodno puna skibidi toileta. Tako da ljudi, došli smo ovdje da istražimo, da vidimo da li stvarno postoji neki skibidi toilet ili nešto zanimljivo. Ali koliko vidim, apsolutno nema ništa. Mislim, koliko ne vidim ništa, vidim jednu običnu maglu, ali nema veze. Ok, speakermene, ajde ti polako za mnom i ajde polako detaljno da istražimo sve ovdje šta ima. Ovdje vidim neku krv, ali definitivno to ne može da bude od skibidi toileta. Mislim, nemam pojma da li oni imaju uopšte neku krv ili tako. Ou, ala me, udari, brate mili. Ala me, udari. Dođi vamo. Dobro, ovo je mutant, to nije toliko jak, ali dobro je. Krio se ovdje, definitivno. Znači, ovdje su bili skibidi toileti. Bili su skibidi toileti, vjerovatno su htjeli da naprave ovo mjesto njihovom bazom. Gledajte, a možda su uništili sve ove autobuse ovdje. Evo ti bre, glupavi skibidi. Možda su htjeli da iskoriste ove autobuse ili ove kamione, ova vozila za nešto, ali za šta bi oni mogli da iskoriste sve ovo, ja pojma nemam. Možda naprave neku novu vojsku ili neke upgrade-ove, da uzmemo metal odavde, nemam pojma. Kako god, uništili smo tog jednog skibidi toileta koji je bio ovdje i sada mi se čini da je ovo potpuno čisto, da je bez skibidija. Tako da evo ti glupavi skibidi mutante. Ovo gledaj, to je njihova krv, nisam znao da oni ispuštaju krv. Evo ti brate, u glavu 10.000 metkova, da ne oživi slučajno. Speaker mene, ti pazi na njega, drži oko na njemu sve vreme, jer skibidi toileti su čudni. Skibidi toileti mogu da odjednom ožive, ne znam nijakako, ali čekaj, gdje ćemo sad? Imate neku informaciju od ovih titana gdje bi trebali da idemo, pošto je ova baza skroz gotova. Skibidi! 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 Gdje su ti, što su me ubili? Platit će mi! Kako su bezobrazni? Uništit ću ih sve! Uništit ću ih! Skibidi! Dolazim po vas! Spremite se! Okej, otvori to, hvala. Stigli smo ljudi do ove baze naše, da se odmorimo malo jer danas smo stvarno naporno radili. Čekajte, treba on da se oporavi, nešto kameramenu nije dobro. Moramo da ga pregledamo ovdje u ovoj operacionoj sali ili šta god je ova neka laboratorija. Speakerman zna, aha, on će da mu pogleda. Aha, menja mu kameru. Treba kamera da mu se promeni. Okej, uzet će verovatno od ove obične kamere. Okej, ovo nikad nisam vidio ljudi. Da li ste vi nekad vidjeli operaciju kameramena? Okej, čekaj, jel si izvukao njegovu kameru? Ne razumijem stvarno kako se radi ovo. O, treba mu veća kamera. Okej, ovo prvi put vidim. Nisam znao da kamerameni moraju da prođu kroz ovakvu vrstu operacije. Čekaj, moram da mu stavim ovo ovako. Čekaj, neće da uđe ova kamera. Ovako, dobro, nešto se tu dešava. Okej, kakvi su ovo skeneri? Opa, postavili smo ljudi, vidite ovo. Postavili smo ovu kameru novu kod ovog kameramena. Sad ima bolju kameru, jaču kameru. I valjda je i on sam mnogo, mnogo jači. Vidite ovo, ovo su sve njegovi otkucaji srca. Nešto, neki njegove analitike. Ne znam nija šta je to stvarno. Kako god, sada si valjda jači. Imaš novu kameru koja je mnogo bolja od prošle. Sad definitivno vidi sve tu HD-u, tako da. Opa. Šta je bro ovo? Neki skibidi toilet bre. Gle ga, došao sam skibidi toilet na nas. Dođi ovamo skibidi. Dođi ovamo. Lele, što je jezi, gledajte. Ovaj mi liči na nekog, ali ne znam na koga. Na nekog mi liči definitivno. Ej, što nas ne napadaš? O, šta pucaš? Lalala. Ej! Idi bre, šta je bre ovo bilo? Jump scare neki opasan. Gle što nas napada ovaj. Ovo je neki novi upgradeovani skibidi toilet. Ovog nikad nisam video. Brate mili. Šta je ovo? Zašto je tako brz? Dođi. Lalalalala. E pa dođi ovamo na ovaj moj pištolj. Okej. Nešto ne mogu ni da ga pogodim koliko je brz. Nema šanse, daj mi tu pušku nazad. Nema šanse sa pištoljem ništa da uradim. Lele, što si toliko brz? Brate mili, zašto je toliko brz? Ne možemo ni da ga uništimo s ovim običnim oružijem. Šta mu se desilo? Je li to onaj mutant? Liči mi na njega. Nekako je prebledeo.
Nešto mu se desilo, možda ga je oživeo parazit ili nešto tako, to umeju ti paraziti da urade. Bolje da uđemo u auto, da, beži, zaglavio se, daj uđi u auto. Ući ćemo u auto sada, čekaj, možda uspijemo da ga pobedimo sada dok je zaglavljen. Možda uspijemo dok je zaglavljen da ga pobedimo, okej, polako. Čekaj, da mu nađemo bolji ugao za pucanje. To je to, a ovaj ga udara s autom, to, dobra ideja. Dobra ideja, ali nešto ne radi. Gde? Čekaj, šta? Ubili smo ga, ljudi. To je to od tog skibidi toileta. Brate, što si jeziv! Ovo me plaši, boga mi. Ovaj skibidi toilet me plaši, šta mi se desilo to? Gledajte ga što je jeziv. Gledaj što je zinuo. Čekaj, je li sad mrtav? Neće valjda da oživi. Ne znam, da li ga je neko oživio ili da li se sam oživio, nemam pojma stvarno, ali definitivno je jako, jako jeziv. Ništa ljudi, idemo mi odavde, idemo iz ove baze, idemo do Titana, da vidimo šta će oni da kažu na ovo što... Možda oni znaju neku informaciju za ove skibidi toilete što se sami oživljavaju, nemam pojma. Skibidi! Postao sam jači! Skibidi, svaki put kad umrem, ja ujačam! Okej, ljudi, stigli smo do baze. Došli smo ovdje malo da popijemo nešto. Lele, šta ti se dešava, kamera mene? Nešto ga boli stomak. Tebi se nešto dešava? M kamera, M stomak, šta? Aha, radi nešto tu, okej, ne boli ga stomak. Okej, imamo ovdje WC papir ako ti treba. Imamo i energetsko. Imamo i mleko, imamo sve ovdje. Da malo da popijemo nešto, ovdje smo zastali malo da odmorimo, da popijemo nešto, ali nema ovdje nikog ko će da nam naplati. Ovo je sigurno samo uslužna kasa, tako da sad ćemo sve to da otkucamo, da platimo, samo da uzmemo sve što nam treba. Ajde, idemo odavde ljudi, idemo, platili smo sve i trebalo bi da krenemo, jel to opet onaj? Hladno je to opet onaj skibidi toilet, opet je oživeo, ili šta? Jel ovo moguće? Ou! Brate, povećao se! On što više umire, on postaje jači. Čekaj, nemoguće, ljudi, ovo je nemoguće. Ne bih rekao da je ovo moguće, ovo je možda samo neki drugi skibidi. Ovo je možda samo neki drugi skibidi toilet. Nemoguće da svaki put kad umre, da će da ojača. To znači da će postane nenormalno jak, najjači. Nemoguće da je ovo onaj isti skibidi. Čekaj, beži. Gle ga što se skija. Ou, ale, skočio na nas, brate mili. Opa. U meni je ladno, bacio me, šutno me nekako sa ovim svojim kanđama. Lele, baca nas na sve strane, ne beži! Gle ga, ma beži bre od mene. Koliko je okretan i jako, ovo je nenormalno. Ouu! Brate, šta je ovo, beži od njega. Šta? Ubili smo ga. Mrtav je, gdje je nestao? Tamo negdje u šumi. Aha, evo ga. Ljudi, da, to je onaj isti. Vidite? Onaj isti od malo pre što nas je napao. Jel moguće da je ono živeo ponovo? Kako da ga uništimo skroz, brate mili? Ja mislim da sad više neće da se diže. Mislim da više neće da oživljava. Ništa, ljudi. Idemo dalje. Idemo mi odavde. Idemo što dalje od ovog skibidi toileta, da slučajno ne poživi opet. Skibidi! Gdje ste pobegli ponovo? Ima zauvijek da vas traži kako bi vas ubio! Okej, kameramene, slušaj. Neki skibidi toilet oživljava non stop nakon što ga mi ubijamo, on oživi. Ne znam da li ti znaš za to, da li je to parazit ili šta već. Ako znaš, molim te mi kaži. Ne znam! Dobro, ako ne znaš. Ou, jel moguće? Evo ga opet taj, gledajte koliko je porasto, sada je bukvalno ko giant, ko titan, veličine titana, ali... Lele, brate, ovo je tank. On je sada pravi tank. Gledajte šta radi, kako nas baca na sve strane. Brate, kako da ga uništimo jednom za svakda? Da li možemo uopšte da ga uništimo? Ovo je nenormalno. Sakri se unutra, valjda neće moći da uništi ovo. Ma bež, joki, neće, bacit će mi neku bombu unutra, ima da eksplodiram i ja i to. Beži, možda neko vozilo da nađem. Prijatelji, pronašli smo ove velike bombe. Nadam se da će ovo da ga uništi. Nadam se da će ovo uspjeti da ga uništi. Ništa, znate taktiku. Bacajte te bombe na njega, ja ću da pucam bombe dok ne eksplodira sve. Tako da skupite te bombe i idemo da se borimo protiv ovog... Skibidija? Gdje je? Je li tamo ono?
pokupi, pokupi sve i tu zadnju uzmi. Eno ga tamo. Ajde, dođite brzo! Eno ga tamo, ne znam šta radi, izgleda na straži. Sada će da nam plati ljudi. Okej, polako, polako, tiho, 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 budite tihi. Postavi sve to i sada ćemo da puknemo. To, to, pucaj! Pucajte, pucajte! Ovaj ne čuje, odlično, taman. Ou, ou, brate, mili, koja eksplozija. Mrtav je, mrtav je, ali gledajte koja eksplozija. Lalalala, šta je sve eksplodiralo, ja nemam pojma. De, je li mrtav? Verovatno jeste, vidio sam tamo da je pisalo da je mrtav. Ali ne znam gde je. Je li to tamo? Nema veze, znate šta, bolje mi da bežimo odavde. Ljudi, mi ćemo sad odmah da pobegnemo odavde. Hvala vam što ste pogledali video, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!